Ćao, ćao, dobrodošli u moju kuhinju. Danas pravimo jedan fantastičan sos, u pitanju sos od pečenog belog luka i oni koji ne vole beli luk obožavat će pečeni beli luk jer on daje jednu slatkastu notu, odlično se slaže uz meso, odlično ide uz ribu i uz neka druga jela. Sos od belog luka se jednostavno sprema. Najprije ćemo da uzmemo glavice belog luka, odaberite približne veličine i isecite ovako vrhove. Zatim ćemo da namažemo malo maslinovim uljem i posolit ćemo. Kad smo sve to uradili, stavit ćemo beli luk u foliju, stavit ćemo u rernu i peći ćemo nekih sat vremena na 220 stepeni. Beli luk je gotov kad ovako fino i lepo curi, samo pazite da se ne opečete, vrlo je lako da do toga dođe, ohladite ga. Miris je fenomenalan i sada je vreme da krenemo da pravimo sos. Pripremit ćemo blender, stavit ćemo, tačnije iscediti naš beli luk u blender, dodat ćemo majonez, posolit ćemo, dodat ćemo limunovog soka, to sve vi radite po ukusu. Bitno je da imate pečeni beli luk, a sve ostalo je po ukusu. Na kraju izvrsno u ovaj sos ide i parmezan. Sastojke ćemo da povežemo, izblendirat ćemo i ovako ćemo preručiti u neku posudu i staviti u frižider da se sos malo ohladi. Dok se sos hladi, mi ćemo da izgrilujemo pileće belo meso, možete i neki batak. Fantastično bi išla i neka riba, kako ko voli i kako ko želi. Meso smo izgrilovali, vidite kako je dobilo lepu boju. Dodat ćemo sos preko svega. Dodat ćemo sos preko mesa. Biće to jedna prava gozba, jedan odličan ukus koji ćete dugo voleti, koji će vam dugo ostati u sećanju. Ako vam se svideo recept, zapratite moj kanal, to je potpuno besplatno, delite i lajkujte video. Do nekog novog susreta, ja vam želim prijatan dan.